Evo, divan pokus smo dobili. Evo, odmah da se pohvalim. Gospoda došla u emisiju. Gospoda došla u emisiju, ne samo intelektualci i intelektualci, ali gospoda, hvala lepo na poklonu, gospodin Ljubiša. Zaista, da i predstavim naše naredne goste, gospodin Ljubiša Trgovčić, gospodin Miroljub Petrović i gospodin Igor Marojević. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Već dobar dan. Zamolila me... Ne, ti si stara škola, jel? Tako je. Ja imam obavezu, običaj zapravo, gdje god dolazi na nešto donese, tako da ovaj... Učili mladi od vas? Kako? Učili mladi od vas? Ali Ljubiša, evo dolaze razni ljudi u ovoj emisiji. Niko nije donao sve, je donao ne? Ja nisam dobila, ali ovoga puta sam jako zadovoljna. Stari srpski običaj ima donosi cveće ženama, a? O ženama se brine, a ne da im donosiš cveće, a pustiš ih da rade. Ali gospodin Ljubiša ne može brine u meni s tim da se mi ne poznajemo, ovo je znak pažnje. Žene se zalivaju, evo. O ženama brineš ko cveću, a ne ti njima donosiš cveće. I onda ženu kad tako ispoštuješ, posti žena ljubi ruku. A ne ti ženi kupiš cveće, a ona mora da ide da radi 8 sati u fabriku. To je evropski sistem vrednosti, poremećen. Igore, završen je sajam knjiga. Primjerno 200 romana je objavljeno. Kao i svake godine. Ranije se u onoj Jugoslaviji znao 20 romana, nisu ljudi smeli da pišu romane, nego prvo pesma, pripovetka. Ovdje i polupismeni, šta god, odmah piše roman. Da. Svaki čovjek interesantne biografije hoće piše roman i smatra da je to, život piše romane i da je to... Smatra da je život, ono. Da. Evo sad ti najavljuješ... tvoj novi roman i koji ćeš pokloniti, gledalci? Ja ću pokloniti, ali ne najavljam, Boga mi on je za sopre 7 dana i mogu da se pokvalim da sam imao lični rekord na sajmu s ovim romanom baš. Mogu bolje... Potpisivao si, prodao se... Mogu je više bilo interesovanja za ovaj roman nego čak i za Beogradanke koji su bili kao ajde neki bestseller, jedini moj, jer ja nisam isto... Nemam toliko ciljnu grupu, ali... Kad bi promijenio ime u žensko, možda bi na hiljade... Razmatrao sam ja da plastičnu operaciju neku napravim, da promijenim pol. I čega ti bi bio kao major Helene i tako? Pojenta je da mnogim muškarcima bi jedini način bio da upoznaju žene da promijene pola. Meni to, eto, nije potrebno, tako da znam ih i ovako. Nek se jave, gledalci dobit će knjigu. 377-8255. Ranije se znao... Šta je zona sumraka Ljubiša? Evo, napali su i tebe i mene da smo ovdje obmanjivali javnost i da ti nisi 2001. rekao šta će biti sa Srbijom, ostaje li Jugoslavije, hoće li Srbija dobiti kredite, šta će biti s generalom Pavkovićem, ide li sloba u Hag, 35 godina bez sna. E sad... To je bombardovanje, da? Evo, ovog čovjeka sam tražio da učestvuje u reality. Jesi vraćao, nisam? On stanuje negde tamo kad se odvaja put za Sjenicu i pored neke benzinske pumpe. I on 40 godina nije spavao. 11 dece ima. I on je umro i više nema ove priče. Ali ovdje je sve objavljeno. Znači, sad su sve naše novine manje... više zona sumraka. Ranije je ovo bio specijalizovani časopis. Danas su svi naslovi takvi. Sve je ovo tako sad. Je tako? Pa ne znam to da li je tako, ali... Nisu svi takvi, imate časopis Glas gusala, tu nemate tih stvari. Nema, to je jedini časopis koji nije pokoren. Koji nije pokoren, znači Glas gusala imate na sajtu školagusalasandić.rs, imate najbolje tekstove, autentične, ovo je sve... Čekaj, uveš ti da sviraš u gusala? A mogu, ja sam bio dovoljno prošli put gusa, ti nisi hteo, ti se sablažnjaš, ali treba malo vreme dok ti to još legne. Ne, naučit ću ja to sve. Ali Ljubiša, tebe su napali da mi izmišljamo ovde, da ti nisi pogodio, šta će se desiti? Pa prvo, ta zona sumraka nije moj časopis. Ja sam u to vrijeme samo dao intervju, jer bila je, kao što čita se dole, šta će biti sa Pavkovićem, sa Miloševićem. Ja sam, vidite ovde, to je znači to je dokumenat. Pardon, samo da, ako možete malo pomoći. Pa ću vas zamoliti da vi pročitate šta dole piše, ja sam to rekao. Evo, samo to. Ljubiša. Tebe su predstavili Ljubiša Trgovčić, ime kojem verujete. Ovdje to dao. Evo, kaže, raspad Jugoslavije, to je ova krnja Jugoslavija. Dio Crna Gora i Srbija, da? Da, Milošević u Hagu, tad su oslobodioci 5. oktobra verovali da će i Kosovo da se vrati u Srbiju, da je to demokratsko pitanje. Kad demokratija pobede, Albanci i Srbi će u znaku bratstva i jedinstva da žive. Međutim, ti si ovde
jedini tad pogodio, nisi imao te ilusije. Ja sam s vama razgovarao, ovaj posao radim gdje se Petrović u pravu na neki način kosi sa pravoslavljem i sa crkvom, ali ovaj, ja sam još u Sarajevu govorio, nažalost, to se desilo, šta će biti sa to bivšim Jugoslavijom, kao što postoje dokumenti. Kao kad sam rekao ovdje ovaj, druge novine, bilo je, boga mi, to je bio događaj dosta bitan, da li će nas bombardovati? Ovdje, sad ćemo da vidimo. Bila anketa, da li će nas bombardovati? Evo vidite. I vidite samo datum koji je. Hoće li biti bombardovanje? Evo, to je, evo datum je... Imate unutra, otvorite. 20. oktober 1998. godine, jeste. Znači, ja sam tad rekao na Belami televiziji kod naše Vitka. Samo spodanimo Vitka. Jeste, to su ipak dokumente za događaje koji su bili. Mi to ne možemo sad na neki način da kažemo tek tako pogodi ili tako. E sad, bila je neka polemika da dolazi kod vas ovdje u emisiju, čak da radim za ovaj režim, ja istinski sam apolitičan. Kao što su govorili da sam radio za SPS te godine kad su došli na vlast posle 5. oktobra. Sada vam kažem hvala vam na pozivu, a ovo više je bilo da kažem da to nismo ja i vi sad. Evo, pokazali smo ljudima. Da. A da li su pisci i jurodivi, oni mogu da prognoziraju šta će biti? Mnogi pisci... Naravno, intuicija, anticipacije, to je anticipacija kao razumski deo, a intuicija kao isto razumski, jer podsvesno nosi iskustvo. Znači, čovjek po intuiciji sudi ovako ili onako po nekom iskustvu koje nije osvestio možda, ali recimo sretne tip čovjeka sličan onome kome se radovao nekad i to je intuicija, znači ima i taj deo. Tako da... Često pisci mogu da... otkriju više nego i politički analitičari, i političari. I u romanima ima više istine nego u novinama i na televiziji. Pa sigurno je da proza... verna slika vremena. Ne, nego proza može neke uglove gdje ne može da zahvati sociologija, gdje ne mogu te nauke, egzaktne, nije ove paranauke. Gdje prestaje TV dnevnik, postaje literatura. Pa ne znam, pošto ne gledam televiziju uopšte, tako da već godinama... Vidi se da ne gledaš. Već godinama, jer to je glup puštati da prosiš glupost u kuću. Ne znam. Mirlju, čime si ti osvojio srpski narod? Ja isto mogu da proričem, a naprimjer kad je festival gusala, koji će gusar da pobedi, ja tačno kad vidim ko je u žiriju, znam tačno ko će da pobedi. Ali nisi ti preko gusli uspeo da se nametneš, nego zahvaljujući... Gusala Marić. Da, znaš kako, ja sam bio, da ti kažem iskreno, ja sam bio polupismen ili nepismen do 25. godine. I onda kad sam otišao u selo kod moga strica u Kuče, na Kosor, gdje ljudi žive skromno, ne ulažu u materijalne stvari jer imaju pametnija posla da se bave duhovnim stvarima, ulažu u ono što je najvrednije, a to su dobri ljudi. Tad sam ja vaskrsao sa 25 godina i tu sam otkrio jedan izvor informacija, taj drevni izvor informacija, u stvari sve se zasniva na Svetom pismu. A to su i narodne mudrosti. Tako je, narodne mudrosti, ali sve to blisko, ti kad vidiš te narodne mudrosti, to su narodne mudrosti povučene iz Svetog pisma. Oni su ljudi koji veruju u vaskrsenje, znači nisu ateisti da plaču kad neko pogine, znaju da je smrt početak večnog života i onda se oni nisu... žalili da poginu za porodicu, za otadžbinu, bili su požrtvovni. Oni su se takmičili u tome ko će da bude požrtvovniji, moralniji, mudri. Ja sam bio fasciniran, ja ovamo, visoke škole, najbolji student, najbolji košarkaš. Igrao sam u vreme sa Draženom Petrovićem. Gdje si igrao ti sa Draženom Petrovićem? Ja sam igrao finale juniorske lige bivše Jugoslavije u Šibeniku na Baldekinu, gde je bio hram Dražena Petrovića. Ja sam bio jedan najbolji košarkaša tog vremena. Ali to je sve bila šuplja priča. Ja kad sam došao među ove pametne ljude, ja sam vidio koliko sam ja nepismen, koliko ove atističke, kako ih ja zovem, goveđe škole, od njih vajde nema. I tad sam naučio onu čuvenu izreku koju mi stric rekao, sinko, nema budala, dok školu ne završi. Ako hoćeš da budeš pametan, dođi među pametne ljude. I onda sam ja počeo se družiti s pametnim ljudima i tu sam naučio te prave stvari koje se sviđaju. Dobro, ti kad kažeš da su škole za budale i... Ove atističke, imaju pametne škole. Pošleš dete kao u stare vremena kod pametnog čoveka da nešto navodi. Ali nisi ti naučio te narodne mudrosti po planinama Crne Gore, nego kad si otišao u Ameriku. Kak je u Americi? I kažu da su te oni vrbovali tamo i poslali da truješ ovde srpski narod, da ih obmanjuš. Pa to je kao ovo sad što si ti malo prepričao pre emisije, što si bio u Americi po arhivima. Ti u Americi možeš da prikupiš naučne podatke, njihova istraživanja vezano za arheologiju, geologiju, prirodnu medicinu, ali to treba da se integriše u jedan dobar, zdrav koncept, a to je ovaj naš koji mi imamo, jer mi smo, to je tvrdio i profesor Enrico Jostif, izabrani Božji narod. A tebe Amerika nije
pokvarila. Ja sam napustio Ameriku jer nisam mogao tamo da živim. Zašto si napustio? Protestnih razloga. Ne, tamo ti nemaš s kim da sedneš da popiješ piće. Mislim, oni su volili moja predavanja, ja ih vodim po nacionalnim pazima. Ja dođem u Ameriku, oni ne znaju za Canyon Colorado. Ja njima pričam da je Canyon Colorado najveće čudo prirode. Oni kao stvarno, pa misli da je to neka rupa. I onda sam ja njih vodio na Canyon Colorado u nacionalnoj parke, ne objašnjam. Oni... Ali to je malo neobično. Kako se ti tamo snašao da ti budeš vodič kroz nacionalne parke koji su simbol Amerike? Pa gledaj, ja sam imao poziv jednog mog prijatelja vezano za neke kije koje sam ja objavljivo. Čekaj, ti si tada studirao geologiju. Ja sam tada završio geologiju. Ja sam došao u Ameriku, tamo neke knjige smo trebali da radimo, a pošto sam ove knjige koje sam ja objavljivao, toga nema u Americi. Ovo kaže, čovječe, dođi da radimo ovo u Americi, ovo nema u Americi. Ja rekao, ajde. Jer on mene ranije zvao, ali u Ameriku stadi ja da gledam sve ima preko interneta. I ja dođem tamo i ovdje zove jedan njegov prijatelj, kao, jel bi mogao Miroljub da dođe održi neko predavanje ovom? Ja rekao, može. Ja održim predavanje, kad su oni oduševili. Pa na drugom mjestu. Ja sam posle bio rasporedan svaki vikend predavanja po celoj Americi su me zvali. Onda kad su čuo, onda dođe kaže, pa mi nismo znali za Canyon Colorado, bi teo ti nas da povedeš da nam pokažeš. On, ja kažem, jel moguće ovi Amerikanci ne znaju, to je koliko bi sad neko ovdje došao da nas vodi na Kablar ili na Canyon Ovca, razumiješ? I onda ja njih vodim. A većina ne zna. Ma nemaju pojma Amerikanci. Oni a ne znaju ni naši. A i naši isto ne znaju. I onda ja njih počeo voditi. Onda sam ja otvorio tamo muzej dinosaurusa, muzej stvaranja, fosili, jer sam vidio oni se zapalili. I može tamo da se pravi para. Ali nema života, brate. Kad ja odem u kuće među moje prijatelje, razumeš, među familiju, među vlasti... Čekaj, pa ti si bio prvi iz parka iz doba Jure. Pa dobro, ne znam da sam bio prvi. Ja sam napravio u Sakramentu kreacionistički muzej sa fosilima. To sad planiramo u Srbiji da napravimo. Iako ja sam poslao projekat... Treba da odeš u Svilanac, tamo presjek opštine... Pa taj muzej sam ja dao, to je projekat pravljen prema... To je taj muzej pravljen prema projektu koji sam ja besplatno poslao. Taj u Svilanicu. Taj u Svilanicu. Ja sad kad sam bio u Svilanicu... Čekaj, u Svilanicu su dinosaurusi domaće životinje. Pa dobro, domaće životinje, ali pazi, ti nemaš tika... Pazi, taj Svilanac živi, sedi na rudniku zlata... Pazite, u Americi muzej dinosaurusa su milionski izvori prihoda. Mene moj prijatelj iz Svilajnica zvao profesor Vita Vasić, kaže daj uradi mir da mi nešto za Svilajnac, mi smo 100 km. Ja im pošaljem projekat. Oni naprave muze, dobiju pare. I Evropa pazite, je platila posle petog broja, to je najveća investicija koju je Evropa u kulturu pazi, u srpsku uložila, to je muzej dinosaurusa u Svilajnicu. Oni, pazi ti ljudi koji vode tu opštu Svilajnicu. Taj muzej je skuplji od muzeja na Ušću. Pazi, oni plaćaju negde 7 miliona, taj muzej ne košta toliko, taj muzej ceo košta, ne može da košta više od 2 miliona, nego su ovi to lapili. I sad pazi, ti nigde nemaš, kakvi su to kilovci iz opštine Svilajnac, ti nigde nemaš na autoputu reklamu muzej dinosaurusa, pa znaš ti šta bi to, to bi svi tu sratili. Cijela Srbija bi stala, svi bi išli da vide dinosaurusa. Tako da ti kad daš kilovim ljudima, razumeš, ti da im daš svemirski brod s kojim možeš da voziš turiste na Mars, oni bi ga stavili tamo, stavljali bi u njega kiseli kupus kao ovi u Svilajnicu što rade. Razumeš? Tako da, ja sam to napravio u Americi, posle sam taj projekat dao ovdje ovim u Svilajncu. Međutim, u Americi nema života. Vi davno nemate s kim da popijete piće, s kim da popričate. Čekaj, ti si vidio da je Amerika jedna propala siromašna zemlja i nema šta da tražiš tamo i došli su u Srbiji. Oni su duhovno propali, mislim, sad ja, ne možeš ti parama da kupiš prave stvari. Ja kad sedem ovdje sa guslarima, to možeš da sediš 5 dana i 5 noći i da ne jedeš i ne piješ, koliko se duhovno nahraniš s pametnim pričama, istorije, junaštva. Evo sad radimo... Čekaj, da li u Americi nekog htio da te sluša da pričaš te priče? Bilo ovako krcato, bre, ljudi. Pa šta si pričao? Znaš šta su mi rekli? Samo su mi ovako rekli. Vidi, Miroljube. Pričaj ovo fosili stene, ali nemoj da pričaš ove tvoje crnogorske priče, da ne mogu predbračni odnosi, da ne može ovo žene. To je zabranjeno u Americi. Pa ne, ovi su mi rekli, ovi njihovi sveštenici. Tamo kad sam držao, pazi, popovi njihovi ovi. Kao, nemoj to pričaj, daj pričaj samo fosili stene, nemoj ovo to je... A koji popovi, to su sekte? Pa dobro, oni zovu mene da im ja držim predavanje, ja im održim predavanje, oni se odušaju. A zato tebe smatraju da si ti sektar? Ma ja sam za njih sektar, ono, kao nemoj, onda ja kad dođem tamo pa pričam, rekao, vidite, to je sve lepo, sve to pismo, ali svrha toga je stvaranje dobri ljudi, jaka porodica. Oni svi se zabavljaju, imaju mladiće, devojke. Onda ja kad sam to progovorio, oni rekli, daj vidi ako može to da se smiri, ako ne, nećemo više ga zovemo. I onda su oni kad su vidjeli... Ti si proteran iz Amerike? Pa nije, nego onda su poslije nisu hteli da me zovu kad su vidjeli da ja... Ali bi mogao ti da uđeš sad u Ameriku poslije ovo što si radio? Ulazio sam ja u Ameriku više puta i vodio ljude, ja mogu da uđem u Ameriku kad doćeš, nije to problem, ali nema šta tamo da tražim. Ja sam pokupio informacije koje su mi trebale,
Tako da završio sam priču. Znači, ti si jedino se kandidujem za predsjednik Amerike sutra kad propadne. Ne, ti si jedini čovjek koji je opljačkao Ameriku, a Amerika je opljačkala ceo sve. Pošto nam je ostalo jako malo vremena, ja moram Igora da pitam, pošto ovdje si postavlja pitanje da li prava Beograđanka mora biti fatalna. Koji je odgovor? Pa nema drugog izbora. Nema izbora? Pa nema izbora jer su muškarci slabi. Mislim, čekaj, ti imaš i silovanje? Ima svega, da. Sve što se dešava, sve što se dešava je prikazano, što se realno dešava je prikazano, ali naravno sad, muškara treba da je slab da bi... Da nije to zgodno za knjigu. Pa postoje neke stvari koje nisu zgodne za knjigu. Pa dobro, treba knjige da služi da se govori o nezgodnim stvarima, naravno. A, gospodin Ljubiša, je li vi smatrate da su muškarci slabi kada poklone ženi cveće? Ne znam šta bi... Da je to kapitulacija. Pa pošto je to bila negdje, da li... Da je to kapitulacija kad su tako... Vidite, ima dosta jakih muškaraca, sad bi sam naljutio kad je rekao svi su muškarca, znam, to je njegovo što... A daj, ne, ja sam mislio na slabost, ne ovo što je gospodin... Ne, nisam ja mislila fizički, naravno. Ali mislim to, mislim da sam mentalni svakako. Ovo što je pričao gospodin, to nema veze sa životom i mozgom, mislim, naravno. Ko je? Ovo sve što je pričao gospodin. Ko je gospodin? Ovo je? Vi. Marić, ovaj. On je pretpostavljam poznat. On je broj jedan. Pa ovo su gluposti. On je slika današnje medijske, odlično trebalo bi neke reflektore njegov operati. Znači, zajedno pravoslavlje, kreacionizam, pametani, ko sluša guslare, glupi ko ide na fakultet, to su takve bespredmetnosti, ali glasno sve da se ljudi... Može kamera duhati njegovu majicu da vide šta piše njegovu majicu. Ajde, ja vidim. Ajde, kamera, molim se. Ajde, fazi, ovo, Sex Pistols. Šta znači Sex Pistols? Sex Pistols. Šta znači? Evo svi koji gledaju znaju šta je Sex Pistols. Šta je Sex Pistols? Ništa, to su neki vazemaljci. Šta je Sex Pistols? Evo pogledaj slika, krv. Ovo je najpoznatija punk grupa. Ovaj čovjek nema veze s mozgom i ništa ne zna. Znaš šta je punk? To je satanizam, brate. Čovjek... Treseš se ko oni Afrikanci tamo uz ritmove, mozak ti u alfa režimu. Neću da izađem jer ti je okej iz emisije, ali ovo su najveće gluposti koje sam slušao odavno. Mislim, ovo je Srbija, danas... Znači, predlažeš da pređemo sa gusala na punk, ili tako? Samo glasno, ja nikad nisam gusala ni slušao. Znači, predlažeš da pređemo na punk? Znači, kada ti si Crnogorac, kako nisi slušao? Ne, ovaj čovjek je za posmatranje mentalno... On je Crnogorac? On je mentalno posmatranje. Pa on je Crnogorac. On je zadušeno posmatranje čovjek. Marović, čuvena familija. Čekaj! I ti Marović prešao u punkere. Koja familija? Čuvena Marović. Kako si rekao? Marović. Odakle familija ako je čuvena? Marević. Odakle? Iz Srpske Crne Gore. Iz kog mesta iz Crne Gore? Sa tačno mesto. Čovjek nema pojma o punk. Čovjek nema pojma o Crne Gore. Marević, pa nema Marević. Nema Marević u Bugarskoj. I vi ga slušate. Bravo, pametni ste. Znači, smeš ti da odeš u svoje selo s tom majicom? Zove me stalno. U svoje selo sa tom majicom. Nego nećemo slušati gusle i budalaštine kao što su ovi. Evo, Ljubiša, kud ovo vodi? Evo, reci prvo članstvo, šta će da se desiti? Ajde, šta nas čeka? Šta će biti sa Srbijom? Ko će pobediti, gusle ili punk? Ili fatalne žene. I moji su porijekli. I već stvarno, ozbiljno. Mega zvezda. Kojim, je vam ovo prvo gostovanje u televiziji? Ne, prvo gostovanje, ali ja sviram gusle, ja sam poznati guslar. Guslar? Guslar. A znam i konja da jaš. Ali ja sam vas pitao... A daj oduvati mi konja da priskoče. Igore, najveća... Ne, Ljubiša, reći ko će mi... Čekaj, najveća mega... Ne, ja idem u obdanište, to je prilike, taj leo. Najveća mega zvezda. Čekaj bre, da pitam Ljubiša, on je prorok. Najveća mega zvezda. To si, Marice. Kad se pojavi pune sportske hale... Veruš, Marice. Ma pozdrav, Ljubiša. Daj da pitamo čovjeka koji proriče. Ko će pobediti? Gusle ima da ih pozdravi dosta prijatelja guslara. I moji su porijeklom iz Sapive, od Milića, pa poslao bi Bržanija pred tim neprijateljem. Ko će pobijeti, diskutabilno je. Znači, ima dosta naroda pravoslavstva koji vole gusle, tu ja pripadam. Ima dosta normalno koji poštuje mi tu populaciju koji ne vole... Pazite, ovo je konzervativno. Seks Pistols iz 77. Sad si prešao na elektroniku, pobedi se elektroniku. Pitao je Petrović, rekao, ko će pobijeti, nema tu pobjednik. Kako nema pobjednik? Pa pišem na kraju Svetog pisma ko će pobijeti. Jer ne mogu ja njega sada objeđujem da pređe na gusle, bilo bi glupo. A mogu bi da pređe? Kako? Mogu bi da pređe. Mlad čovjek preće, ima vremena. Čekaj, preće i ona. Jao, dragi moji muški, bolje se vi bavite pravim Beograđanima i sveće biti takve muškarci, dragi, zanemarite se, evo, nego vi bavite Beograđanke. Da čujemo. Ja mislim da, kažem da... Mislim da mi objeste samo da... Ja ću vas zamoliti, ja ne vredim, mene ovdje niko ne sluša, ako sam jedina dama ovdje. Ja ću... Čekaj, stani, da čujemo. Austrije, šta kažu za Miroljuba? Koji mi za Miroljuba kažu sve najbolje.
biraju. Sve najbolje. Ne, ne, to je moj, znači, prenosi samo... Možemo li dami dati reč, stvarno, takav primitivizam. Ja verujem da se vi slažete da bi svi trebali da pređemo na prave Beograđanke i da uživamo u ljubavi i s muzika nebitna. Ne, nemamo ništa protiv da pređemo na prave Beograđanke. Pa ja vam kažem, bolje se time... Naravno da možete, mi nastavljamo dalje, poštovani gledalci, ovde ostaje vrlo zanimljivo. Idemo dalje.